I pozdrav svima ljudi, sa vama je Nikola. Ljudi, danas ćemo da radimo reakciju na Jocinu prvu pesmu, znači ovo je znači prva pesma koju je snimio, znači da vidimo kako je spala, znači ja nisam ju uopšte slušao, odmah čim je izašla sad ono, znači koja je ovo danas dan, danas je subota, znači danas je izašla pesma i odmah danas je, znači snimam. Odmah danas snimamo reakciju i ajde da vidimo kako je on to, znači kako je on to pevao, kako je on snimio tu pesmu, ne znam ja šta reći. Znači prvi put slušam pesmu, tako da nemojte ono da u komentarima nešto pa ti slušao pesmu, ono ništa, znači idemo. Znači kao što vidite odmah Visteri, grupa ovi što snimaju ovo pesme i to, Visteri su mu znači pomogli da snimi pesmu i to. Vister Production, znači ok. Oni su pomogli, mada njih i reklamira sad ono, ne znam ja. Nema veze, ali uglavnom idemo da slušamo. Da vidimo. Samo malo se pojuča. Au, brate. Au, brate. Nadam se da se vidim lepo, znači, nadam se da se vidim lepo, a i nadam se da se čujem lepo, zato što ne znam sad da li je pojačano do kraja ili nije, nemam pojma, a nadam se da se čujem lepo. Ništa, ajmo da nastavimo. Ovo je refren. Brate, i autotune mnogo. Rockam! A daj, brate, ovo, rockam! Jao, brate, bili. On je lud, znači, lik je lud, znači, ne mogu da verujem. Ne znam, brate, svaka mu čast, znači, za sad mi se sviđa, znači, sviđa mi se pesma, okej, skroz. Ajmo dalje. A koji spot, brate, vidi koji spot, znači. Prevrtanje, brate, Lade, jao. Vidi Ćaleta njegov. I njegov baci u spot. To. Aha. To. Niko se ne bojim. Ništa slađe, kad dođeš do cilja, samog sebe nađeš. Au. Imam samo jednu zamjerku, to je zato što je autotune, znači, da ne volim autotune, ali pesma, znači, kida mu pesma koliko je sad, znači, za sad je dobra, kida, znači, super.
Ne znam koja će bude u treningu, nadam se da će bude tu negdje treća, četvrta, tako negdje. Tu negdje, ja mislim da će bude treći u treningu, mislim, nema šanse on da stigne baku, brate, da bude u prvi treningu. Mislim, možda i uspe, ne znam. Ali uglavnom, pesma za sad kida, dobra je, znači super, ono, nema, po meni je super, znači nema šta. Ne znam kako uspeo ovo, svaka mu čast kako je napravio ovaj spot, znači nemam pojma, znači svaka mu čast, nema šta. Šta je on sve uspeo, šta je on sve nalazio, ono, ma super, nema šta. I brate, ovo zapamti, sreće u životu ćeš imati. Ovo malo, ovdje mi je zamerka malo, nije s tebe ovako, ono, ovo je malo čudno, znači, šta si ovdje radiš, šta ovo, ovdje ono pričaš, ok, nema veze, ali, ne sviđa se nešto sad. Jer upornost se uvek isplati. Ne padam, nestajem, sve od sebe dajem, ne padam, nestajem, nikad ne odustajem, ne padam, nestajem, sve od sebe dajem, ne padam, nestajem. Ne padam, nestajem, sve od sebe dajem, ne padam, nestajem, nikad ne odustajem, ne padam, nestajem, sve od sebe dajem, ne padam, nestajem. Ovdje je kraj, a? Da. Ovdje je kraj, ljudi, znači... Šta da kažem? Pesma kida. Znači, svaka mu čast, ono... Prva pesma i odmah, brale, svaka mu čast, znači, ono... Prva pesma i odlična. Znači... Odlična, nemam riječi, znači, super. Ne znam, nisam baš neki doktor, nisam ja baš neki doktor sad za ocjenjivanje pesme, ali po meni, ja kažem da je ovo super. Znači, svaka čast Joco, nema šta. Šta da kažem, znači, okej. I ljudi, to je to od ove reakcije. Ako vam svidio ovaj klip, obavezno ga lajkujte, šerujte i subscribeujte se na kanal ako još niste, da stignemo do tih 300 suba. I ljudi, to je to. Do sljedećeg klipa jedan veliki pozdrav. Ćao!